Poštovani gledalci, vreme je za novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Za nama je još jedan prijatan jesenji dan, doduše u jutarnjim i večernjim satima je hladno, jutra su naročito hladna, mora se priznati, a svi korisnici javnog preduzeća Gradska toplana mogli su da primeti da su od jutros radijatori topli. Počela je grejna sezona u Pirotu, energenat ima dovoljno, kažu iz toplana, a ovo preduzeće je prvo u Pirotu koje će biti povezano na magistralni toplovod. Ovo je tema o kojoj danas govorimo u Hronici, ali ne samo to, i to nije jedina tema. Danas je održan i kolegijum direktora javnih preduzeća sa gradonačelnikom upravo u Gradskoj toplani, pa smo tamo mogli da čujemo više informacije. Ono što je značajno za ovu najavu je da je rad gradskih javnih preduzeća bolje od proseka u Srbiji, to je rekao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Između ostalog, obnovljena česma Guševica je ponovo u funkciji. Još jedan događaj, ispratili smo tokom današnjeg dana upravo obilazak najpoznatije česme u Pirotu, ali ono što također treba napomenuti je da su i uručeni ugovori za korisnike subvencije programa reintegracije 2. Ovaj program traje pune 3 godine, završava se realizacija negde aprila 2025. Ovo je nova faza i novi korak. Pored toga govorit ćemo i o učešću mlekarske škole na Balkan Cheese Festu, ali i na jednom studijskom putovanju u Belgiji. Još neke zanimljive informacije vezane za umetnost, vezane za galeriju, za njihova dalja infrastrukturna ulaganja. Ono što za danas treba napomenuti je premijera nove predstave Narodnog pozorišta, Klara Klarisa, prva repriza je već sutra. Tako da je to jedna tema o kojoj ćemo i sutra govoriti. Mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Počela grejna sezona, počela i gasifikacija toplane. Česma Guševica u novom ruhu. Dodeljeni ugovori korisnicima subvencije programa Reintegracija 2. Iznenađenja vrebaju iza svake krivine, ali uz stare prijatelje svi putevi su poznati, a svaka ruta sigurna. Jednom kasko, uvek kasko. Dunav osiguranje. I u Pirotu je počela grejna sezona, energenata ima dovoljno, kažu iz toplane. Ovo preduzeće je prvo u Pirotu koje će biti povezano na magistralni toplovod. Nadaju se da će to biti završeno tokom ove grejne sezone. Grejna sezona u Pirotu počela je jutros oko pola pet kada je pokrenuto postrojenje gradske toplane, kaže direktor ovog preduzeća. Ono što prvi podaci sa terena govore, to je da su svi objekti jutros ogrejani, da su svi dobili grejanje, postoje par objekata koji su zbog nekih sitnih intervencija kasnili negde pola sata, ali možemo da kažemo da je ovaj prvi dan protekao u najboljem mogućem redu. Ono što nas očekuje u narednom periodu, to su neka manja podešavanja podstanica, ozračivanje sistema, što je sve normalno za početak grejne sezone, jer svi moramo da razumemo da naš sistem je pauzirao nekih 5-6 meseci, nije radio. Sve smo to pokrenuli, nemamo, imamo možda jedan ili dva poziva od jutra za nekim intervencijama i to manjim, i ja bih ovaj prvi dan ocenio kao dobar i ja očekujem da će nastavak grejne sezone proteći u tom duhu i da nećemo imati nikakvih problema. Nastavak sezone svakodnevnim jutarnjim pokretanjem sistema, tokom dana isporučivanje toplotne energije u skladu sa vremenskim uslovima. Vidimo da temperatura naglo raste, pravit ćemo prekide, za sada nema potrebe za nekim popodnevnim grejenjem. Kako prognoza kaže, očekuje se neko zahlađenje tamo u petak, subota, bukvalno ćemo donositi odluke iz sata u sat, iz dana u dan i tako ćemo prilagođavati režim grejanja. U svakom slučaju, poruka našim kupcima, odnosno korisnicima toplotne energije i sugrađanima, da ne treba da brinu, da će imati u svakom trenutku tople objekte. Poskupljenja grejanja u Pirotu sigurno neće biti do kraja godine, kaže Ćirić. Grejna sezona bila je i tema ovonedeljnog kolegijuma direktora javnih preduzeća sa gradonačelnikom Pirota. Energenta ima dovoljno i dalje je primarni komprimovani prirodni gas. U toku su i prvi radovi na gasifikaciji toplane koja je prva lokacija u gradu koja se povezuje na magistralni gasovod.
Možete da vidite i cevi pored toplane, vidim da se aktivno radi. Ono što ja imam informacije, to je da će početkom novembra meseca stići merno regulaciona stanica koja će se montirati ovde u zid energane. U narednom periodu ćemo i mi odraditi taj priključni gasovod, da kažem, po obodu naše kotlarnice. Već smo ušli u proceduru za dobijanje dozvola, tako da ćemo mi biti potpuno spremni. Kada stigne merno regulaciona stanica, mi ćemo svakako pružiti svu podršku izvođaču i za sve ono što se bude radilo u parceli toplane. Onako kako sada stvari stoje, očekujemo da će to sigurno biti u ovoj grejnoj sezoni i mi bi voleli što pre, jer to stvarno ima velike benefite i za gradsku toplanu, i za grada, i za korisnika sistema daljinskog grejanja. Prioriteti u ovom istorijskom koraku za grad osim toplane su i gasifikacija industrijske zone i opšte bolnice Pirot. U budućnosti će gasifikacija biti omogućena i individualnim domaćinstvima. Prema prvim procenama, svako zainteresovano domaćinstvo to će koštati oko 90.000 dinara. Rad javnih preduzeća u Pirotu analizira se na nedeljnom nivou na kolegijumu direktora svih preduzeća i gradonačelnika, tako je bilo i danas. Kolegijum je održan u gradskoj toplani, a ovi sastanci prilika su za analizu nedeljnog rada i realizacije godišnjih planova javnih preduzeća. Ono što je najbitnije je da ostvaruju svoju ulogu, to je da građani imaju redovno snabdevanje toplom energijom, redovno snabdevanje vodom, vodosnabdevanje, iako je, kao što smo videli, ovo leto bilo i sušno i dosta toplo je bilo potpuno uredno, da imamo investicije u javnim preduzećima, dakle imamo izgradnju puteva, ulica, zamenu dotrajalih vodovodnih cevi, zamenu azbestnih vodovodnih cevi, izgradnju kanalizacije, kao što se trenutno radi kanalizacija u Berilovcu. Dakle, kroz javna preduzeća u stvari lokalna samouprava diše i snabdevamo ljude komunalnim uslugama. Dakle, nivo komunalnih usluga u Pirotu je značajno bolje od proseka u Srbiji i rad javnih preduzeća u Pirotu je značajno bolje od proseka u Srbiji. To je moja ocena rada javnih preduzeća. Među investicijama vodovoda je i neretko obnavljanje gradskih česama. Najpoznatija je Guševica, ona je obnovljena i od danas ponovo u funkciji. Česma Guševica podignuta je za vreme osmanske vladavine na Tijabarskoj strani grada. Prema nekim podacima sagradio ju je turski beg Aguš i po njemu je dobila naziv. Opstajala je i posle ratova i društveno-političkih promjena. Bila je i ostala mesto okupljanja. Iako jedinstvenim arhitektonskim izgledom prkosi zubu vremena, neophodna je bila obnova. Od danas na njoj građani ponovo mogu da se okrepe. Česma Guševica je jedna od zaštitnih znakova grada Pirota. I mi smo rešili da je, evo, na stogodišnjicu od njene rekonstrukcije ponovo rekonstruišemo. Negde po podacima našim iz 1923. 24. godine je ona rekonstruisana, iako potiče iz turskog doba. Doduše, u novije vreme, tamo negde 2002. godine je takođe rekonstruisana, ali ta rekonstrukcija je imala dosta polemike u javnosti. Mi smo je samo vratili stari sjaj. Nekada je imala hladnu izvorsku vodu, a kasnije je povezana na gradsku vodovodnu mrežu. Zato je posao rekonstrukcije ovog spomenika kulture poveren javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija. Uloženo je oko 1.700.000 dinara. Obnova ovakvih česama koje su obeležje grada, koje i tekako zaslužuju pažnju, nije bilo naravno lako. Morali smo najpred uradimo projekat, imali smo projektnu dokumentaciju, saglasno Zavoda za zaštitu spomenika iz Niša, znači jedna procedura je morala se prođe pre nego što smo sve ovo uradili. Ovo nije jedina gradska česma koja je obnovljena. Još neke česme smo u gradu rekonstruisali, poodavno onu kod gimnazije otkrili i rekonstruisali, česma Kraljice Natalije. Sljedeća česma koju ćemo obimnije rekonstruisati je čuvena Papova česma preko puta Nacionala. Tamo imamo problema sa odvodom vode i takođe sa ljudima koji donekle neki nesavjesno koriste jer bacaju plastične flaše, pa i njih molim da to zajednički čuvamo. Rekonstruisali smo tvrđavu. Rekonstruisane česme dobijaju i jednu novotariju, QR kod, čijim se skeniranjem korisnicima savremenih tehnologija prikazuju istorijski podaci i korisne informacije o ovim znamenitostima. Grad Pirot raspisao je konkurs za energetski ugrožene kupce. Predmet je sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova, kaže za televiziju Pirot Bojan Ivković, gradski energetski menadžer. Korisnici ovih sredstava mogu biti samo oni koji imaju status energetski ugroženog kupca, ističe Ivković.
A program Reintegracija 2 ušao je u novu fazu. Danas u gradskoj upravi uručeni su ugovori korisnicima subvencija za samozapošljavanje, ali i poslodavcima koji dobijaju sredstva za otvaranje novih radnih mesta. Uručeno je ukupno 18 ugovora. Predstavnici inicijative za razvoj i saradnju IDC i grada Pirota podelili su 10 ugovora za subvencije za samozapošljavanje korisnicima programa Reintegracija 2. Subvencije se realizuju kroz nabavku mašine i opreme za otpočinjanje sobstvenog posla, mentorsku podršku, savjetovanje i monitoring. Iznos subvencije po grantu je 3000 evra. Ugovore je dobili 8 poslodavaca koji subvencije dobijaju za otvaranje 9 novih radnih mesta na kojima će zaposliti kandidati iz teže zapošljivih kategorija. Subvencije su u mašinama i opremi u iznosu od 3750 evra po novo otvorenom radnom mestu. U pitanju su domaća radinost, apartman. Kupit ću ono što mi je neophodno da bi poboljšalo malo uslove za rad apartmana. Imam vulkanizersku radnju u Pirotu u cilju proširenja asortimana usluge. Želim, to jest uzeo sam od Reintegracije, koliko su dali, 3750 euro, znači mi da uzmem još 2 dizalice i da napravim još jedan objekat pored, kako bi proširio da bude to servis mehaničarskih usluga i još mnogo toga, ali za sad je samo mehaničarske usluge. Pa meni je prvo drago zato što je moja poslovna ideja zapravo pre par meseci bila samo u fazi ideje, sada uz pomoć podrške programa Reintegracije ta neka poslovna ideja se u stvari je uznapredovala korak dalje, što znači da ću ja u narednom periodu registrovati agenciju za organizovanje događaja, odnosno event centar koji će se baviti pružanjem usluga organizovanja različitih vrste proslava, konferencija, korporativnih događaja. Program Reintegracija 2 na teritoriji Pirota realizuje se 3 godine u nekoliko faza. Ima 3 komponente, a podelom ovih ugovora polako se završava realizacija prve mere, kaže gradonačelnik Vladan Vasić. Ukupno je 35 korisnika dobilo podršku za samozapošljavanje. Pored toga bilo je 19 poslodavaca koji su u radni odnos na kraći ili duži vremenski period primili 39 lica i još mnogo korisnika je imalo druge vrste podrške kao što je prekvalifikacije. Dakle, ukupno 105 korisnika koji su se zaposlili na duži ili kraći vremenski period, koji su osnovali svoje biznise i koji su se prekvalifikovali, su došli do toga da se ekonomski osnaže. I u ove namene je zajedno sa Reintegracijom, odnosno sa SBO-om, utrošeno preko 250.000 eura. Dakle, ljudi iz Pirota imaju šansu, mogu kroz različite fondove da pokušaju da tu svoju ideju i šansu ostvare i realizuju. Različitim projektnim aktivnostima u Pirotu će do kraja projekta biti podržano oko 500 korisnika u cilju jačanja njihovog ekonomskog i društvenog položaja. Osim ovih ekonomskih grantova, ja bih samo dodao, imamo i druge aktivnosti, imamo veliki broj radionica, do kraja projekta će biti preko 400 radionica sa decom koje su kreativne, koje su edukativne, koje su sve zanimljivije i sve popularnije. Osim toga imamo 2 lokalne inicijative. Lokalni partner na realizaciji projekta je Udruženje građana Trnipe. Nosilac projekta je nemačka organizacija ASB, implementacioni partner IDC. Projekat Reintegracija 2 traje do aprila 2025. Vrednost projekta je 400.000 evra. Mlekarska škola Dr. Obren Pejić ponovo je nagrađena na Balkan Cheese Fest, ovoga puta za novi proizvod, pirotski ekstra kačkavalj. Pre ovoga festivala organizovana je studijska poseta Belgiji u sklopu međunarodnog projekta u koji je uključena i ova pirotska škola. Koleginica Marija Savić je prepodneva razgovarala sa predstavnicima Mlekarske škole. Mlekarska škola predstavila se još jednom na Balkan Cheese Festu, a 2 profesorke škole bili su u Belgiji. Najprej razgovaramo o Balkan Cheese Festu, sa mnom je direktor Nenad Đorđević. Hvala vam na vremenu, još jedna nagrada za Mlekarsku školu i još jedno priznanje, to za pirotski ekstra kačkavalj. U žargonu mladi kažu da je naš kačkavalj ekstra, a kakav je ovaj pirotski ekstra kačkavalj? Ajde, prvo hvala na poziv, zahvaljujem se. Mlekarska škola je ponovo za ovog vikenda imala zapažen nastup u Beogradu, u Beofestu, tako da na Balkan Cheese Festivalu, gde smo zaista imali priliku da vidimo sijaset pregršt dobrih kvalitetnih onih autohtonih sireva.
Naše podneblje Balkana je poznato po preradi mlijeka, preradi mesa i prehrambenim proizvodima. Ostalom, tako da možemo reći da svaki kraj ove naše zemlje, ne samo Srbije, već celog Balkana, ima neku svoju osobenost. I ako se osvrnemo oko samog Pirota, ovaj naš region jugoistočne Srbije i Pirot ima nadaleko poznati Pirot, Sikačkavalj, Bela Palanka ima svoju banicu, Lužnica, odnosno Babušnica ima svoju urdu, Dimitrovac svoju sušenicu, Svrljig, Belmuš, tako da svaki odjeljak naše zemlje odiše nekim karakterističnim autohtonim proizvodom. Mi smo imali priliku, da kažem ponovo, ovog vikenda predstavimo i novi proizvod koji je od maja u upotrebi. Ovaj proizvod nastoje u želji da okušamo i sami iskusimo iskustva potrošača. S obzirom da, kažem, s godinama kako ide, nekada iskonski pirotski sir koji se pravi od ovčijeg mleka, danas postaje previše jak i aromatičan za današnje potrošače. I tako, smatrajući i razmatrajući neku, da kažemo, nove potrebe konzumenata, došli smo na ideju da dodamo malo veću količinu ovčijeg mleka u kačkavalj mešalac i tako smo dobili pirotski ekstra kačkavalj, koji je, ali mada što kažete sami, svaki naš kačkavalj je ekstra kvalitet. Petočlani žiri je odlučio da je ovaj kačkavalj izuzetno kvaliteta, tamo je bilo više od 50 učesnika iz celog Balkana, ali je uvek veliko interesovanje za štand Lekarske škole. Naravno, Lekarski štand, s obzirom da naravno, mi smo imali demonstraciju proizvodnje, odnosno paranje kačkavalja na licu mesta, što zaista je izazvalo veliko interesovanje kod posetioca, kao i svake godine. A inače i kvalitet naših proizvoda, mi smo pored ekstra kačkavalja imali tu i kozi, kravlji, zaštićeni sa geografskim poreklom, mešanac, ovči i kačkavalj, kao i naš beli sir. Inače svaki štand, ako kažemo, imao je po 3 do 4, neki čak i više vrsta proizvoda, pa tako reći možemo slobodno kazati da je naš pirotski ekstra kačkavalj u konkurenciji više od 250 drugih sireva, polutvrdih i tvrdih, u toj kategoriji osvojio prvo mesto. Gde još planirate da se predstavite, odnosno kakvi su planovi to do kraja godine? Do kraja godine imamo tu zaista puno sajmova gde ide u Paraćinu, zatim imali smo sajam u Čačku, predstavlja se još takođe i Beogradski sajam, tako da imat ćemo puno aktivnosti. Prvi je 26. oktobra na sajmu obrazovanja, gde ćemo mi predstaviti sa učenicima svoje preduzetničke aktivnosti, pored svih ostalih dešavanja koje se daju na tom eminentnom sajmu, koji je od trajanja 7 dana, ali kažem, učenici će imati priliku da 26. oktobra u Beogradu, u Beogradskom sajmu, predstave i proizvodnju ponovo našeg pirotskog kačkavalja. Inače da kažemo, učenici obrazovnog profila prerađivač mleka su u Beogradu obišli ovaj Balkan Cheese Festival u subotu 12. oktobra. Hvala vam najljepše za razgovor i želim vam mnogo uspeha u daljem predstavljanju Mlekarske škole i Pirota. Profesorke Mlekarske škole Dragana Đorđević i Maja Manić učestvovale su na jednoj konferenciji u Belgiji. O tome razgovaram sa Maja Manić, stručnim saradnikom škole. Koliko je značajno vaše učešće na ovoj konferenciji? Pa ovaj projekat je zapravo bio međunarodnog karaktera, učestvovali su kolege iz zemalja poput Grčke, Bugarske, sa Malte, iz Poljske, tako da bilo je veoma interesantno i korisno čuti sve ovo. To nije tema kojom se inače bavimo mi ovde u našoj zemlji, cirkularna ekonomija. U stvari, mi Piroćanci znamo dosta o tome, ali ne znamo se to tako zove. Cirkularna ekonomija podrazumeva da se ništa ne baca, da se sve ponovo iskoristi, u što je većoj meri moguće, i naravno vodi se računa o reciklaži i o upravljanju otpadom. Mi smo u sklopu ove posete Belgiji, gradu Kortrijk, videli i neke druge zanimljivosti, poput jednog veoma interesantnog fakulteta, da tako kažem, njihov obrazovni sistem je malo drugačiji, gde se oni bave primenjenom naukom i upravo rade na projektima koji su vezani za cirkularnu ekonomiju. Videli smo i neke organizacije, udruženja, gde upravo u pravom životu oni se bave principima cirkularne ekonomije, uključuju i građane, i privredu, i lokalne vlasti, tako da veoma jedno interesantno iskustvo, zaista. Koje su to iskustva, prakse koje mi možemo da primenimo od onoga što ste vi saznali i čuli? Pa može mnogo toga, recimo oni se na tom fakultetu obraćaju studentima da im pomognu u redizajniranju nekih proizvoda, pre svega po pitanju ambalaže, ali i iskoristivosti nekih
predmeta koji im više ne trebaju u kompanijama, tako da možda bi naši ovde ljudi iz vlasti i iz privrede mogli da se malo više obrate mladima, da ih uključe u svoje procese proizvodnje i u sam dizajn pre svega, zato što mislim da na mladima svet ostaje, oni imaju drugačije svežije ideje i naravno drugačiji pogled na svet od nas odraslih. Mladi učenici vaše škole uključeni su i humanitarne akcije, jedna je u toku, jedna je u planu, možemo reći nešto i o tome. Tako je, u toku je jedna akcija prikupljanja dobrovoljnih novčanih sredstava za pomoć Ognjenu Petroviću. U našim prodavnicama u gradu i ovde u školi imamo ostavljene kutije za donacije, a u planu nam je i jedna humanitarna akcija koja će trajati nekoliko dana u sklopu obeležavanja dana škole, tako da vi ćete obavešteni o tome, naravno, i imamo neke zanimljive ideje, pa nadam se da će nas građani i ovog puta obradovati svojim donacijama, zato što zaista deci za koju skupljamo novac potrebno je to za lečenje, a naši građani uvek nama izađu u susret i pomognu koliko mogu. Lepo je pokazati humanost. Hvala vam najlepše na razgovoru. Poštovani gledalci, ovo su poslednje informacije iz Mlekarske škole. I galerija Čedomir Krstić dobila je novi izgled renoviranjem zgrade Doma vojske, a ovim nisu završena investiciona ulaganja. U galeriji Čedomir Krstić radi se i na uređenju prostora, o tome u narednim minutima sa direktorom galerije Ratomirom Kostićem. Hvala vam na vremenu. Eto, počelo je sređivanje, najprej unutrašnjosti galerije, dobili ste novi depo. Tako je, pored naših redovnih, naravno, aktivnosti, kao što smo najavili, prešli smo i na sređivanje unutrašnjosti i spoljašnjosti galerije. Rešili smo neka sitna pitanja o unutrašnjosti galerije, sredili smo depo i, da kažemo, rasteretili. A sada smo prešli na spoljašnjost galerije, što se tiče sređivanja nove rampe, koja nam je bila veoma važna za naše građane, za građane sa invaliditetom i sa majke sa decom, mlade majke sa decom. Zatim, tu je nova tabla na kojoj smo veoma ponosni, koja oslikava jednu instituciju, kao i zastava Republike Srbije, koja je, po mom mišljenju, falila ovoj divnoj zgradi. Tako da nastavit ćemo sa sređivanjem galerije. Sada je galerija dostupnija osobama sa invaliditetom. Veoma je važna pristupačnost ovakvih ustanova. Tako je, mi smo imali nekoliko situacija u kojima smo primetili da je to bio problem, koji smo naravno rešili, ali zato smo i rešili da to uradimo. Galerija je u centru, u jednom prelepom kompleksu, sada već možemo da kažemo kulturnom kompleksu grada zajedno sa Novim domom vojske, tako da planiramo da nastavimo sa uređenjem. Pre svega tu je novi reflektor koji treba da osvetli galeriju. Primetili smo da osvetljenje nije baš najbolje tokom noći, a neki novi projekti su novo ozvučenje, odnosno ozvučenje galerije koje mi trenutno se snalazimo sa drugim institucijama kulture koje nam u tome pomažu. I neke nove ideje su klupe koje bi postavili u prvoj sali, gde bi naši građani mogli da sednu i da gledaju i da uživaju u izložbama. To je, da kažemo, neki evropski standard, a mi se nadamo da smo mi evropska galerija. Stalno mora da se radi na infrastrukturi i na poboljšanju svih tih uslova da bi sam ugođaj bio bolji kada se dođe u galeriju. Ovde je uvek interesantno na otvaranju izložbi, trenutno je u toku izložba Život u gradu. Šta nam još pripremate? Imamo još nekoliko izložba do kraja ove godine. U razgovoru smo sa kolegama iz Muzeja Ponišavlja, takođe jednu manju izložbu imaće i kolege iz Istorijskog arhiva, tako da je program naravno popunjen, kao što smo rekli, postoji program i za 2025. godinu, naravno, ali mi se nadamo da ćemo i u budućnosti, kao što se već više puta dešavalo, galerija biti puna i u prvoj i u drugoj sali, tako da će naši građani imati zaista šta da vide kod nas. Za 2025. planirana je izložba 22 autora, ako ne grešim. Svašta ćemo tu interesantiti.
interesantno moći da vidimo. Da, biće veoma interesantno. Mi zaista gledamo da imamo različite, da kažemo, izložbe. Ja sam i pomenuo kada smo ranije pričali, jedna od interesantnijih je izložba meksičkih autora koja će biti tamo marta-aprila. Nadamo se i dolasku meksičkog ambasadora, tako da će to biti jedan događaj značajan i za grad. Tako da, bit će veoma interesantno, nećemo otkrivati, naravno, građanima. Kod nas je uvijek, da kažemo, relaksirajuća atmosfera kakva treba i da bude i zato pozivamo građane da dođu na svako naše otvaranje. Ako, naravno, ne može na otvaranje, neka dođe da poseti naše izložbe. To smo, naravno, odgledali da izložbe traju što duže, tako da će sledeće godine imat ćemo dve izložbe mesečno kako bi imali vremena da građani pogledaju sve ono što mi izlažemo. Eto, neka ovo bude poziv i našim gledalcima da dođu u galeriju, imaju šta da vide i sigurno će uživati trenutno ovim fotografijama života u gradu, ali tu su i legati, tako da, eto, još jednom poziv, dođite u galeriju. Kada govorimo o kulturi, treba da pomenuti da je večeras premijera nove predstave Narodnog pozorišta Pirot, Klara Clarisa. Ansambl Pirotskog pozorišta večeras će premijerno odigrati predstavu. U osnovi dramskog teksta su dva pisana sadržaja. Knjige Žene koje trče s vukovima, psihoanalitičarke i isceljiteljke Clarise Pinkola Estesi, romana Klara Clarisa Marijane Čanak. Rediteljka komada je Jelena Bogavac. Prva repriza je već u sredu, 22. oktobra od 19.30. Inače, do kraja oktobra Narodno pozorište Pirot igraće i dečiju lutkarsku predstavu Meduza suza, koja je nedavno premijerno odigrana. Nova igranja su 17. i 18. oktobra, ali i 24. i 25. oktobra u prepodnevnim satima. Finiširamo druženje u Hronici okruga na dlanu sportskim informacijama. U trećem kolu druge muške lige košarkaški klub Pirot savladao je u Čačku tamošnji železničar rezultatom 90-77. Pobjeda bi bila i ubedljivija da se naši košarkaši posle visokog vodstva u prvih 30 minuta nisu opustili u posljednjoj četvrtini. Najefikasnije u pirotskom timu bili su oporavljeni Đonić sa 25 i Vuk Vasić sa 17 poena. A u drugom kolu treće futsal lige Istok, Jastrebac iz Blaca sinoć u hali Kej savladao Midžor 1-9-2 sa 6-2. Golove za naš tim postavili su Cvetković i Nikolić. U narednom kolu treće lige Istok, futsaleri Midžora igraju u Nišu sa ekipom Gvozdeni Puk. Klub malog futbala Pirot posle ovo nedeljne pobjede ekipe Ozrena naredne nedelje dočekuje za drugar 2017 iz Žitorađe. I ovom informacijom zaokružujemo današnje druženje. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot i vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Prijatno.